Evo, gospodin Knežević, recite nam ukratko, koja je benzinska stanica predu, koliko će ljudi biti zaposleno i prosto nešto o vašim planovima poslova? Knez Petrol je otvorila svoj 71. objekat i zaposlila još 20 novih radnih mesta, kao što sam rekao, i u Rumi. Posle toga smo otvorili još 5 objekata u poslednjih mesec dana. Pored toga se pripremaju još naša 4 maloprodajna objekta koju ćemo otvoriti u narednih mesec dana, zaposliti još 50 novih radnih mesta. Recite nam, koje su to prednosti koje zapravo vaši objekti nude u odnosu na vaše konkurente? Zbog čega bi građani trebalo kod vas da kupuju? Pa prvo da kažemo, što je nešto najvažnije, da je to jedina srpska, da kažemo, naša kompanija u Srbiji koja posluje i koja ima preko 70 benzinskih pumpi. Dajemo i odloženo plaćanje 45 dana firmama. U našem kartičnom sistemu sada trenutno je 4200 firma. I kažem koliko sad ukupno ima Knez Petrol zaposlenih? Knez Petrol sa ovim maloprodajnim objektom zapošljava 1380 zaposlenih. I kakvi su vam planovi za narednu godinu? Narednu godinu nam je plan da u avgustu mesecu završimo sa 100 benzinskih pumpi na teritoriji Srbije. To je zapravo ove godine? Iduće, 2016. 2016. godine ćemo završiti sa 100 benzinskih pumpi i zaposliti još nekih 400 novih radnih mesta. Hvala. Je pripala čast da ja budem taj koji prisutuje otvaranju ovog prelepog objekta koji ispunjava sve evropske standarde. Takođe mi je drago da je ovako velika kompanija i investitor prepoznao naš grad kao potencijalno mesto za investicije, što je vrlo retko za lokalne samouprave. Uglavnom se ide prema stranim investitorima, gledaju se strani investitori, na evo primjera kako i domaći investitori mogu uspešno da ulažu u lokalne samouprave. Zapošljenjem 20 radnika, možda je to malo, ali za jednu ozbiljnu lokalnu samoupravu svako radno mesto je veliki uspeh.